Dobar dan, poštovani roditelji, bake, deke, seke i bate, sugrađani i vi deco. Hvala svima što ste došli da zajedno zaokružimo jedan mali, ali mnogo važan period u životu. Za školu je stasala generacija 2007-2008. godište i to treba proslaviti. A kako drugačije ako ne jednom priredbom u kojoj će učestvovati deca iz sva tri objekta naše ustanove, Bambi, Pčelica i Leptirić. Pozivam direktorku ustanove Snežanu Mladenović da vas pozdravi i otvori priredbu. Poštovani gosti, uvaženi roditelji budućih prvaka, čast je i praznik za oči da ove večernje trenutke provedemo u društvu najmlađe populacije naše ustanove i naše opštine. Sa današnjim danom završio se pripremni predškolski program za 237 predškolaca generacije 2007-2008. godište. Draga deco, čast mi je da sam sada sa vama na vašoj završnoj priredbi i za vas najvećim i najodgovornijim diplomskim ispitom. Bilo je zadovoljstvo i za vaše vaspitače velika čast družiti se sa vama u višegodišnjem periodu. Hoću i želim da kao neko kome je rad sa decom život, poželim dugu i zdravu budućnost i poručim sledeće. Morate da verujete da će se u budućnosti tačke povezati. Morate da verujete u nešto vaše, život, harizmu, šta god. Ako budete verovali da će se kockice sklopiti, stvorit ćete samopouzdanje da sledite vaše srce i intuiciju i kad vam se učini da ste skrenuli sa utabane staze. I to će za vas stvoriti odlučujuću prednost. U ime svih zaposlenih u našoj predškolskoj ustanovi želim vam velike uspehe u daljem životu, pre svega da postanete dobri ljudi, jer vi ste naša budućnost. Poštovana publiko, pozdravimo velikim aplauzom njihov nastup. Hvala. Sada ćete videti samo mali deo onoga što su radili i učili, ali ne brinite, mnogo veći i važni deo nalazi se u njihovim glavama i srcima. Prvi po redu predstavit će se deca iz objekta Pčelica. Čudesni ples iz srca Amazonije uz muziku animiranog filma Rio 2 izvešće Nestašni papagaji. Pozdravimo predškolsku grupu vaspitačice Ljiljane i Zorice. Thank you.
ali je naše srce veliko, dečije, iskreno. U njemu ima mesta za sve prave prijatelje. Ono je puno snova, ljubavi i sreće. Zato ćemo i vama pokloniti naše srce, biserno srce. Pozdravimo buduće školarce, vaspitačica Ljiljane i Nevenke. Peva sve što ima glas, niko lepše vedrije od nas. Pevati, pevati, lepo je pevati, živeti, živeti, lepo je živeti. A da je zaista tako i da život može biti san, pokazat će nam budući prvaci vaspitačica Vesne i Olge iz objekta Leptirić.
Liči na putovanje, put prevalimo dok smo mali, a dugo pričamo sebi kako smo lepo putovali. I danas ćemo da putujemo, pođite sa nama u swing bajku, mi danas plešemo za ljubav, iskrenost i drugarstvo. Igrajte sa nama i uživajte, poručuju preškolci vaspitačica Slavice i Snežane. Jedan kralj, pre njega isto bio jednom neki kralj, pre njih bio čukun kralj, ali ovo sada nije priča o njima, svima zna. Ovo je priča o danu kada dođe kraj, kada dođe kralj, najmlađem sinu da da šta, mači zadatak da ubije zmaja, ovi na to prosto reče ne da radim tada, zmaj mi je uzeo brata pa brata, svaki 20 leta eto zmaja na vrata, to nije normalno tata ako nisi znao, tu niko osim nas više ne radi tako. Oho, da te nije strah, ni bacaš kralj. Idi da piješ, idi da gineš, pojeva za naše kruge plan. Za dobru pogibelj uvek se nađe zmaj. Staklena cipela, nego je sve na staklenim nogama, a kraljestvo nam propada. Pusti kele patice, svako lozi skupo pačija, svi na balu, a sve propada. Svoj naopako tako, a ti bi rasaš damom samo, al ček gledaj malo vama, to ne biva tako sa mnom. Ja kada varam ovde ima da se radi, Bog ne i ti ćeš da radiš, a ne da pričaš i budeš glavni. Umesto param bača ima da bude cakum baku, pa će zmaj da plati kartu da dođe i vidi bajku. Tako se pobeđuje i spasava stvar, i svi će mi reći kralju koji si ti car. Razred čas do časa, ko užina koja prija, prvi razred baš sam dasa, već me juri simpatija. Sada iz objekta Bambi predstavit će vam se budući prvaci vaspitačice Danijele uz pesmu Minje subote, Bole, bole. Iz velike škole drž se dobro bole,
đađake stalno nastavnice viču da su kobajagi preterano stroge i da često dele jedinice mnoge. Dole, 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 ne boj se škole, ne da, ne da vole, da mu pane cole. Dole, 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 ne boj se škole, ne da, ne da vole, da mu pane cole. Dole, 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 ne boj se škole. Varaju ga drugovi, znao, pa im mudro reče, nisam s kruške pao. Okačite mačku, o rep svoje priče, u školu se ide, da se znanje stiče. Bole, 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 ne boj se škole, ne da, ne da bole, da mu pamet zove. Bole, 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 ne boj se škole. Porasli smo brzo kao iz vode, sada smo spremni da nas iz vrtića u školu vode. Pozdravite buduće školarce, vaspitačica Snežane i Biljane, koji će se predstaviti pesmom Požurite rode. Napravi širok krug i budi mi iskren drug. Svako pravog druga ima, igra se sa svima, svima. Hajdemo u kolo sa drugarima preškolske grupe vaspitačica Marine i Radojke. Kao i krapa i krap, a u kolu stavi da.
Ljubav, mir i radost je poruka koju nam šalje predškolska grupa vaspitačica Mladenke i Marije uz stare gradske igre Srpkinja i Kraljevo kolo. Neka to bude i poruka svih nas. Jedan veliki aplauz.
Pozivam sve predškolce da vas pozdrave zajedničkim plesom. Yeah.